Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, član 103. u vezi sa članom 107. Ja sam jedini u ovoj sali koji je glasao za pokojnog premijera. Jedini koji sam glasao za pokojnog premijera Đinđića. Može se neko ceriti koliko hoće, ali s tim u vezi da izjavim da je vanredno stanje uvedeno protiv Ustava. Tadašnji Ustav je rekao da se vanredno stanje može uvesti na delu teritorije Republike Srbije. Ono je uvedeno preko Nataše Mići na celoj teritoriji Republike Srbije. I sve što je proisteklo i zakon koji je donet je bio mešavina zakona o vanrednom stanju i ratnom stanju. I zato je Ustavni sud rekao šta je rekao i zato su sve ona hapšenja i odluke bili gotovo ništa. Od 12.000 razvaljenih vrata, 2.000 je zadržano, a mislim samo par stotina procesuirano. Ali, kad se vanredno stanje uvodi, uvodi se otklone razlozi, a razlozi je bio ubistvo premijera. Moj kolega poljoprivrednik je bio savezni ministar policije i dopustio je da mu ubiju premijera jedne federalne jedinice. Još gore, seo je na njegovo mesto. I još gore, republičkog ministra unutrašnjih poslova, koji je bio u momentu ubistva, ministar unutrašnjih poslova, ponovo je stavio u vladu. Dakle, sami zaključite kolika je odgovornost mog kolege poljoprivrednika za ubistvo premijera Đinđića, za koga sam samo ja glasao. I kad on priča o tome kako se išlo na lekarski pregled, jeste Đinđić vodio ministra na lekarski pregled, ali on nije vodio ministra na lekarski pregled jer nije mogao da povede ni sebe. Hvala.